I 10 ljudi da nam ovdje sad ćemo igrati na Balkan Play, kao što vidite ponovo se vratio. Tu će nama biti moj tu će biti moj brat Kuzan, obavezno lajkujte ili subscribeujte njegov kanal, napišite njegovo ime u deskripciji kanala, znači evo samo ovako, zove se onako da vam kažem Majestic Vlogs. Nemo, čekaj, pitamo nešto. Vidiš što piše, znakovi me je. Znakove, tipti, znakove. Što ćeš ti? Tako što pomisli? Vidiš ovo? Dobro. Ljudi, evo neki me... Pa dobro, neki me ljubije. Evo, neki me pitao... Ajde namo, neki me pitao za tim. Ja sam prihvatio ovo sad. Čekaj. Nego ovdje da vidimo šta ima tu. Ništa posebno. Šta je? Nešto imaš, ne pokradiš sve ovako. Čekaj, daj, pusti. Što ga zajebali? Neće. Ne da vratiš. Idi vam da čas, šta se stvari vam da čas? To god, ja se čekam da čas vede mene. Evo da, možemo stvari, malo sam zaznao Olivera glupog, a on ima mač. Možda napraviš, ostavi to, nemoj da vadiš ništa. Pa čekaj, nemamo ni F sad, ništa, da se Oliver vidiš. Sad može se prodaje. Čekaj, jedan samo u phone. Nima phone. Za quest. Puti on. Nemoj što bi ženi pa to uprsim se nešto vrati. Ali treba mi tamo još samo da ispečem ove stvari, da napravim. Nemoj što ključim da ne... Ja, šta ćete li jebo? Ljudi, ovo je Oliver, zezno sam ga. Čekaj, gdje je PvP sad ovdje? A neću PvP. Baš neću. Ajde, ajde. Ajde. Glupo. Da tada nam izgleda. Viš glupo. Tako, ubili smo Olivera. Ja sam ga ubio. Pa dobro, glupo Olivera. Što je zbog? Kako se mi djebo, kako se mi djebo. Kako ćemo sad da ga zezamo, ali dobro, neće. Klikni. Aj, ti sad. Sve gupi se preko. se ubiti. A, dobro.
Kako ćemo da ga ubijemo? Pa vidi ga, svinja. Ti baguje. Kad snima, skupnost. Uzme neki bajamac na detičano, skjerite na tako. Uzme neki lokalno, na firma, A, nemam grudvi. Ljudi, gubili smo grudve. Treba je na to se pazi, brate. Ovaj, Se držimo ga. niko se nije javio da tako šta je preuzito, 15 km. Nema ni on. Ima. Beži, ne pići ništa. nema. Ajde. Pipi! Ja počinjam si pije. Kako piju? Pa mogu se gubiš. Gleda, ne. Treba ti mač. Baci ako se skide. Ne kuće, ja vidim. Čekaj da pitam. Ne. Bežiš bre čoveč, tek si došao, nismo ni popričali. Evo, sad ćemo još jednom s ovim Oliverom da odigramo. Ja sam još ne mogu. Usto vidimo. Vidi ga ovdje. Molim se, čekaj da nešto pitam. Ej, Olivere. Ajde. Olivere. Čekaj. Da. Izbacimo ovo. Oliver. Čekajte da vam vratim. Oliver. Ej. Šta mi bežeš bre momak? Ej, Oliver. Nadam se da je sad zadovoljan. Ljudi, to je bilo to što se više ovog videa, lajkujte, subscribeujte i ćao.